Dobro jutro Srbijo, dobro jutro svim našim dragim gledalcima, kolega Mariću, dobro jutro. Dobro jutro, uvek kupimo novine, pogledamo da smo živi, da smo na slobodi. Šta nam pišu novine? Da li izgleda? Mariću, ja novinama ne veram, to ja dođem u studio da vidim da su ubili. Čekaj, ti si došao... Ja sam došao ovdje da se uverim jesu li te ubili, jesi živ. Ili osuđen samo. Ili osuđen samo, jeste. Tebe osudili ovo novinarsko udruženje. Ne znam zašto to ne suđuju. Ne znam, ja mislim da trebalo je da pišu nešto u novinama. Zaslužio si da se... Čekaj, treba da pišu u novinama. A zašto si zaslužio? Zato što si ti svojim višedecenijskim radom doprineo da su danas novinari uticajniji od političara. Političari su listopadni i oni dođu i odu, a vi novinari... Ste zimzeleni i utičete na javno mnjenje i na kretanje od društva. Meni su napadali i čak i moji prijatelji koji su došli na ova. I ti si zbog toga i postradao puno puta u karijeri. Evo, podsjetio bih ja javnost da si ti u vreme Vojislava Koštunice... Jedini lustriran Đinđićev novinar. Jeste, jedini lustriran Đinđićev novinar. Nisi nigde mogao da radiš, niko nije htio da te zaposli, nisi godinama primao platu i sada tebe, koji si stradalnik, optužuju. Pritom... Optužuju te za to da si ti nekorektan bio prema Sinaniju, a ti si jedini novinar od svih ovih na ovoj sceni koji je pročitao sva njegova dela. Jeste. Niko ne zna ni da nabroji njegove naslove, a ti čak možeš da uđeš u diskusiju. Jeste. Kad su u pitanju knjige koje je Sinanij napisao. Čak bolje i od Sinanija znam šta je napisao. I od Sinanija bolje znaš šta je on napisao. Tako da... Tako da sam ja sam sebe kaznio, ja mislim... Da nema veće kazne nego pročitati Sinanijeva dela. Ja sam to svesno preuzeo. Tako je. Samo kritika. Ako treba i ja da pročitam Sinanijeva dela, evo i ja ću pročitati Sinanijeva. To će biti obavezna lektira. Prihvatam. Tvoja deca kad budu u školi, oni će učiti Sinanijeve knjige. Pa dotle ćemo gledati. Srbija će napredovati dotle. Ako je zbog Marićeve slobode, evo ja ću da pročitam sva Sinanijeva dela. Ko drži do mene, nek čita Sinanija. Tako je, tako je, tako je. A zaista, koliko je ovo strašno? Mi smo u poslednje vreme svedoci da se prete vrhu vlasti, preti se predsedniku, preti se porodici, preti se ministrima. Pa kakva je to vlast koju niko ne preti? Dobro, ali kakva je Marić vlast pa se njemu preti Mariću prosuđu mozak? Zašto mene ne brane novinarska udruženja? Oni brane svakoga ko je njiho, koga pogleda neko sa preko na ulici. Zašto oni Marića ne podnose? Marića optužuju da je režimski novinar, što nije tačno, ali on je jedini taj takozvani, on je jedini taj takozvani režimski novinar kojeg i opozicioni birači gotive. Ja sam poznat po tome da se obično družim sa neistomišljenicima i sa ljudima koji su protiv ove vlasti. Dakle, ja sam takvim okružen, to su mi drugovi iz gimnazije, iz škole, sa sporta i tako dalje. Oni su protiv ove vlasti. Ali mi svi kažu, molim te kad odeš kod Marića, pozdravi ga puno, dovedi ga ovde s nama da se druži u kafani i tako dalje. Dakle, njega vole i ovi koji su protiv ove vlasti. A isti ti ljudi mi kažu da su jako zabrinuti za Srbiju, ne zato što je Vučić na vlasti, nego zato što mu nema alternative, odnosno zato što se kao jedina alternativa u javnosti percipira Đilasova klika, njegovi miljuši, njegovi bastači, nasilnici. I to je ono što je zastrašujuće, jel? To je zastrašujuće, pogotovo juče kad vidite šta je rekao Bastaćev kum. Šta se tu dešava? Bastać me je vezao i tukao zbog para. Ja sam šokiran. Mislim, ja i nisam šokiran koliko su šokirani ovi koji su opozicioni orijentisani. Oni nemaju bre za koga da glasaju. Čekaj, oni misle to je krug dvojke, neka gospoda. Jeste, neka gospoda. Stari grad. Ovo divni ljudi. Šumski ljudi. Pazite, ovo Haradine bi mu pozavideo na ovim metodama. Haradine je gospodin čovjek. Gospodin za Bastaća čovjek. Marko Bastać me je tukao i stavljao mi kesu na glavu, jedna naslovna strana, druga, celu noć venčanog kuma šibao kanapom, šamarao i... Kum, to je rekao venčani kum Bastaća, Đilasovog prvog saradnika, njegov venčani kum je rekao da ga je Bastać, njegov kum, maltretirao, tukao ga kanapom, stavljao mu kesu na glavu, koristio sve one mafijaške metode što smo mi samo videli na filmovima. Ti metodama se nisu hvalili ni ovi kriminalci što su kod tebe bili u golom životu. Mareć, i oni su prećutkivali da su takve stvari. A i oni su glumili da su fini. Ali kažu da je to montirana afera. To je Bastać. Ja mogu da razumem da je montirana, da kažete da je montirana afera, da je to rekao neki službenik u opštini Stari grad koji je protiv Bastaća. A to je rekao njegov kum.
Čekajte, venčani kum. Venčani kum. Venčani kum. Evo, konačno priznanje da je bolje paliti nego čitati knjige. Ja mislim da je to odlično. Misliš ovo što je Đilas konačno priznao? Čekaj, šta je on rekao? Đilas morao da prizna su njegovi palili knjige posle cele agonije i snimaka. On i dalje tvrdi da tajkun rekao da je jedan aktivista učestvovao u paljenju knjige, ali da će taj ostati u SZS jer se odmah zaustavio. Đilas kazao i da imaju sve snimke sa protesta. Ne brine mene što je neki Đitlar tamo organizovao da se pale knjige i tako dalje. To sam ja i očekivao od njega kad se on vratio u politiku. Nije to ništa. Mene brine što je Tanja Fajon došla, jedina opoziciona grupacija s kojom je razgovarala, evo ona to priznala, je sa Savezom za Srbiju. Znači, Tanja Fajon, predstavnik Evropske unije, antifašističke Evropske unije... O čemu ti govoriš? Koja je zemlja primljena u Evropsku uniju koja nije dočekala cvećen Hitlerove trupe? Nijedna. Srbija dva puta morala da bude bombardovana. E, zato te osuđuju, zato što govoreš istinu. E, zato te... Bato, ajde da te evakuišamo. Dosta je priče. Pa ja ne znam šta će sutra izaći u novinama. Posle ovakvih naših razgovora... Pazi, ovo je vrlo važno. Tanja Fajon je razgovarala od opozicijalnih snaga jedino sa Savezom za Srbiju. Hoće da kažu da ti nasilnici treba da nam budu jedina opozicija u državi. To je evropski. Moraš shvatiš. To je novi stil u Evropi. Pa ne mogu da shvatim, Marić. Pa dobro, ako ne možeš... Ja sam iz Somalije, uvek sam protiv... Bat, radi tvoje sigurnosti, hvala. Bolje da prekineš. Hvala. Da bi izašao na ulicu. Nastavljamo dalje.